Bila sam srećna što sam često odlazila u Švajcarsku zato što sam tamo mogla da kupim te neke, znaš, one čizme sa platformom, pa u nekim bojama, pa onda sam našla jedne sa zvezdicama. Dan danas ih čuvam, nisam ih... Imala sam tada, recimo, ljubičastu boju kose, indigo plavu, zahvaljujući mojoj prijateljici Đuki, pa te neke silver varijante s kojima se, ono, isprskaš da blistaš u diskoteci, a evo vidim, vidjet ćemo i nešto i uživo. Tako je, hvala ti na pomoći. Evo da vidimo, sa nama su ovde sjajni mladi ljudi, Jana i Filip iz modne agencije Sigma Model Management, kojima zahvaljujemo što su došli na ovako sjajan način poneli ove kombinacije, odevne kombinacije koje nam je obezbedio Bojan Savić, koga takođe pozdravljamo i zahvaljujemo se. I evo da prokomentarišemo, molim te Zorana, ti ćeš mi pomoći. Što se tiče ove šuškave trenerke koju nosi Filip, to je zaista bio komad koji je bio apsolutno nezaobilazan. Tako je, da. I mislim da su naši roditelji takođe na nas, koji smo, ne znam, tad bili treći, četvrti razred, možda trošili velike svote novca da bi nama priuštili, kupili jednu takvu šuškavu trenerku. Kajla, naravno, koju nosi Filip, takođe je bila nezaobilazna. A zašto ove crne naočare, šta kažeš, Zorana? Pa to prati jednostavno. I te jarke boje su bile uvek ono in u tom vremenu. Da li su se ljudi stvarno tako oblačili? Ja znam da sam molila mamu da mi kupi jednu šuškavu trenerku i da je bila jako skupa, ali da li je to bio stil odevanja na ulicama ili... Svi smo negde to imali, nešto slično, pa sad varijacije na temu nekako prilagodiš sebi, ali mislim, stvarno je i stvar i ličnog stila kako ćeš upakovati određene stvari. Ovde imamo i pager. Jesi li koristila pager? Budimo u kontaktu. Kako da ne? Da, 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 da. Budimo u kontaktu, da. Da, to ne mogu ni da zamislim. Ja vidiš pager, to mi je promaklo. Pa da, da. Što se tiče Jane, ovde je isto jedna kratka jaknica u printu koji je, verujem, bio veoma zanimljiv. Jesi li imala nešto slično? Imala sam razne jakne koje su, eto, mislim, različiti su printovi u pitanju, ali su nekako uvek, ajde da tako kažem, blještale. Znači, jako je bilo važno da kada si u diskoteci, da to onako, kako bih rekla, izdominira na sceni. Da, da, da. Sa ovakvim stajlikom definitivno. I ono što ne možemo da ne primetimo ovde, jesu upravo ove patike. Mislim da su ovo noviji modeli, ali jako dobro, zapravo jako dobra kopija onog što je tada bilo aktuelno. I to su patike koje smo takođe svi obožavali. Da li imaš takvih patika još uvek, Zorana? Ja sve čuvam iz tog vremena. Možda je glupo, ali meni to nekako ne mogu da se odvojim od toga. Pa nije glupo, razumem te, da. Uspomena, kažem, čak i te sa platformom, te lude čizme koje su skroz ovako u nekim zvezdicama i čak piše dance na njima. Specijalizovane radnje su postojale u Švajcarskoj koje su ono kao uđeš i obučeš se i ne znaš gde ćeš prije da gledaš, naročito mi žene, jel tako? Bila sam oduševljena što tamo mogu da uzmem sve ono što mi je potrebno, a uvek je bilo vrlo atraktivno i neobično.